Danas smo se okupili na predstavljanju preko 30 inicijativa cirkularne ekonomije u Srbiji. Neki od njih su inicijative i dobre prakse velikih kompanija. Neki predstavljaju saradnju akademskog sektora i privrede, odnosno malih i srednjih preduzeća. Neke su podržane kroz akcelerator cirkularne ekonomije i dobit će sufinansiranje za testiranje svojih inovativnih ideja u praksi tokom naredne godine. Mi smo socijalno preduzeće, naša kuća, pružamo podršku ljudima sa razvojnim teškoćama koji ne mogu da se zaposle. Mi njih zapošljavamo na procesu ručne proizvodnje papira. Danas imamo ovde i sajam cirkularnih poklon proizvoda, koji uglavnom je rezultat rada malih proizvođača koji su ekološki osvešćeni i koji zapravo treba da nam približe ideju cirkularne ekonomije, smanjene potrošnje i ponovne upotrebe i materijalnih resursa i vode i energije u praksi.